gde god ima oblaka, kiše, tu će se uskoro pojaviti sunce. Takav je inače život. Dolaze bolja vremena. Dobroveče, poštovani gledaoci. Sreda, 22 sata. Vreme za terapiju sa Slavicom Đukić-Dejanović. Večeras ćemo imati izuzetnog gosta. Čoveka koji je obogatio naše glumište u poslednjoj dekadi, čoveka koji vam je dobro poznat, sa kojim ste zbog uloga koje je imao patili, ali čoveka koga ćemo imati u jednoj potpuno drugoj vizuri. Naš gost je večeras Milan Marić. Dobroveče. Dobroveče. Hvala vam mnogo što ste prihvatili da razgovaramo i da pošaljemo poruke našim gledaocima o tome koliko vaša duša kroz neke vaše elemente zaključivanja o sebi može biti možda model i za neke druge. Ja sam možda preambiciozno očekivala ovaj susret, ali nadam se da ćemo zajednički opravdati i moje očekivanja i iščekivanja naših gledalca. Potrudit ćemo se svakako. Dobroveče i hvala. Milane, vi ste rođeni u Beogradu. Za muškarca nije strašno da kažemo da je to bila 1990. godina. Tako je. I da ste zaista još negde u obdaništu, iako nema mnogo darova prirode koji su kod vas očigledno ispoljeni, bili već mali glumac. Da ste u osnovnoj školi bili to isto, da ste prošli Dadov kasnije, a onda Kontejner sa pet zvezdica i Tamna je noć, možda su bile neke instance koje pamtimo svi mi i negde kroz koje smo bili sa vama. Za sve to vreme, sigurno je da smo imali veliku i radost kada smo informisani da ste odmah Fakultet dramskih umetnosti upisali kada ste prvi put pokušali i onda ide vaš profesionalni život dobro poznat našim gledaocima. Interesantno je i to da ste imali intenzivnu sportsku aktivnost, da ste voleli, koliko sam se informisala, plivanje, odbojku ili rukomet, ali odbojku fudbal. Odbojku fudbal posebno. I da je jedna povreda možda opredelila da ćete ipak biti glumac i da nećete baš ispuniti možda očekivanja vašeg tate. On je više voleo da budete sportista, jel? Pa znate kako to sada ovako kad nabrojite, to jeste nekako i ja sam se odmah vratio u te godine. Da, pa i ja sam mislio da ću se baviti sportom. I nekako čitavo moje okruženje zapravo u porodici je više naklonjeno bilo sportu nego pozorištu umetnosti ili kako god već da to nazovemo. I nekako to je bio logičan izbor da ja uz te školske obavezne aktivnosti, te van nastavne aktivnosti, ti hobi, se nekako razvije ljubav prema sportu. Naravno, fudbal je u startu bio moja prva ljubav, ali nekako, da, želeo sam ja da probam i odbojku, pa sam onda ostao i na odbojci, pa plivanje, pa sam i ostao na plivanju, pa sam onda nekako ta tri sporta žonglirao nekako paralelno sa njima. I negde u svemu tome se desila ta situacija sa tom školicom glume u osnovnoj školi, koja, to moja mama mnogo voli da priča o tome, kako sam ja to zapravo pokrenuo, a što i jeste istina. Zapravo je bilo dan, da li Sveti Sava ili dan škole, ne mogu sad da se setim, uglavnom oni trenuci kad se prave te školske priredbice. I ja sam nekako od toga se sećam na nekoj mašini za kucanje otkucao poziv na casting i da se pravi škola glume u osnovnoj školi i to je tako krenulo sa našim profesorima, učiteljima tada zapravo. Da. I to je negde bilo meni užasno interesantno. Tu sam ja već počeo, ne mogu da kažem da se lomim jer ja nisam na taj način uopšte razmišljao o glumi i zapravo nisam imao nikog u okruženju s kim bih mogao na taj način da porazgovaram o glumi, neko ko je mogao na neki drugačiji način da mi otvori vidik uopšte ideje da se bavim glumom. Nego prosto ja sam to tako, mislim, okej, to je nešto mene privuklo, ima taj jedan moment
baš na terapiji, kada sam se ja vraćao unazad i razmišljao šta je to što je bilo negde presudno, da li postoji neki moment gde sam ja odlučio da ću da se bavim glumom, on ne postoji kao takav, ja sam sad kao rešio, ja ću da se bavim glumom i sad ću da... To idem tim putem, da. Međutim, ima ta jedna situacija, to je ista ta osnovna škola i svečana sala, jel, gde bi se igrale te predstavice. Ja znam na velikom odmoru, ta svečana sala ima tako te velike harmonika vrata koje po potrebi se otvore i zatvore. I nekako je to bilo očkrinuto, nekih tako metar, metar i po. Ja znam na velikom odmoru smo mi nešto išli, ja sam samo ušao u to da vidim šta ima. Nije bilo ničega unutra. Svetla su bila pogašena, ništa se nije dešavalo, da li su oni pre toga nešto čistili ili pomerali, pojma, nemam, nebitno. U svakom slučaju, ja se sećam te slike i tog osjećaja u stomaku kad ja vidim tu scenu koja je nekako obasjena samo prirodnim svetlom koji ulazi kroz prozor. Znači, nisu popaljena ni reflektori, ni svetla, da. I nekako taj scenski mrak koji suštinski... Sada, kada vratim film, on je drugačiji od onog mraka kojeg se deca plaše. On je meni nekako bio užasno zanimljiv i uzbudljiv. I dan danas, kada, na primjer, imam neku krizu sam sa sobom, a moram da igram predstavu, ili kada nisam dobre volje, a moram da igram predstavu, ili kada bilo šta što mi se nešto dešava, što remeti neki pokušaj mog mira unutrašnjeg, ja umem da odem u pozorište malo ranije i da nekako sednem i da gledam baš u to iz vizure publike na taj scenski mrak. I to je stvarno nekako mesto koje nije, koje iako tako deluje mračno, ta kocka deluje tako čudna, ono je suštinski neko mesto gde neki snovi počinju, gde počinje neka igra, gde mi otključavamo ono što se u psihologiji zove dete u nama, ili vi ćete znati stručni izraz. Scena je očigledno prizvala malog Milana i negde može biti, sudbinski se to ipak dogodilo. Vidite koliko živo i u slikama dočaravate taj trenutak koji je očigledno za vas bitan, a negde sam pročitala da i kad biste pobegli sa časa, a svima nam se to događalo, to nije bilo da biste se igrali i bili u nekom kafiću, nego bi to bilo da odete u pozorište kad nije bilo neophodno. Prosto, znači, da budete negde blizu scene. To je bio pozorište meni zaista u tom pubertetskom trenutku mog života, tih godina, jel bio neki beg i neko mesto gde sam se ja osjećao ispunjenim i gde su sva moja čula i tog i hormonskog disbalansa koji se događa u svima nama, jel, kada prolazimo kroz pubertet, i tog fizičkog disbalansa, i psihičkog, i emotivnog, nekako to je tamo bilo logično da se osjećam dobro. Da, neki spokoj, neka vrsta mira bude u vama. I mira i nekog lepo kreativnog nemira i neke atmosfere koja je prijatna i opuštajuća u tim godinama, što nama je svima kao tinejdžerima potrebno u tom trenutku, da nađemo neki kutak gde se tako osjećamo. I meni je to zaista bilo pozorište. I nekako sad napravio sam tu ogromnu digresiju kako zapravo se desilo pozorište, ali trenutak u kom ja definitivno odustajem od sporta jeste zapravo stvarno možda ta sudbinska stvar, kako ste vi to nazvali, sudbinski događaj, povreda noge na treningu. I zapravo ja sam bio primoran da se na neko vreme distanciram od sporta. Ali već u tom trenutku je meni glava bila potpuno negde drugde. Ja više nisam bio svim srcem u sportu. A šta mislite, da li darovi prirode mogu da budu podeljeni u mnogim segmentima? Da li biste možda, da li ste nekad razmišljali da ste išli putem sporta? Šta bi se sa vama događalo? Pa moguće da bi, nisam razmišljao, nikada se nisam pokajao što sam krenuo ovim putem. Uprkos i nekim teškim trenucima, uprkos nekim dilemama koji dan danas imam, uprkos raznoraznim nekim izazovima, lepim stvarima, manje lepim stvarima, nešto sve ono što je deo svakog profesionalnog života. Složit ćemo se da se sportisti valorizuju na jedan način, a glumci na drugi. Pa jeste, ali ja mislim da vi, mislim, kad radite ono što volite zapravo, nekako vi dobijete satisfakciju. Da, i vi očigledno imate. Zato mislim i da je bitno da nekako i roditelji nekako sa decom kad su mali budu dovoljno senzitivni da ih puste da traže. Da ih puste nekako da probaju, čak i ako roditelji misle i vide da možda
to nije put. Ali samo dete će shvatiti da li je to put ili nije i odustaće od toga, pašće mu interesovanje jako brzo. Ali mislim da je to presudno zbog toga što nekako otvaraju se raznorazni delovi vaše ličnosti i vi se tu nalazite. I deca su intuitivna, mnogo više nego racionalna. To je tako. U smislu, da. A da li su vaši roditelji bili više negujući ili kritični? Pa znate kako... I prema vama i prema bratu i sestri. Negujući, definitivno. Negujući. Nekako, mislim, sad, ja mislim da su oni uspeli lepo mene da vaspitaju i da sve neke vrednosti koje ja dan danas imam imam zahvaljujući njihovom vaspitanju i neke stvari koje su oni meni usadili, sam im beskreno zahvalan. Naravno, sad, trenutak u kojem sam ja odrastao je trenutak društvenog ludila, to su 90. godine, tako te čitava dekada, pa se to prelilo nadalje. Tako da ja od najranijeg detinjstva, trenutka prohodavanja, pa do sve puberteta, Da, ali ta oaza sigurnosti, porodica, ipak malo može da napravi izolaciju od ludila. Nekako ja sam mnogo srećan zbog toga što su uspeli na neki način, kroz sav taj haos koji su oni zapravo na svojim plećima najviše osetili, da nekako naprave neku tampon zonu da to ne pređe punom merom i punim kapacitetom na nas. I da nekako, koliko god su intuitivno, verovatno, uspevali da to urade, uradili su, napravili su to neko čudo u smislu da ja sam im beskreno zahvala na tome i ponosan. I oni su stvarno negde moji heroji zbog toga što nisu dozvolili da sve to što se dešavalo oko njih, što se njima dešavalo, što se dešavalo, mislim, ljudima tih godina, zapravo napravili su nekoliko, toliko jednu bezbednu zonu koju sam ja mogao na neki način da odrastem. Ja sad kad se vratim u detinjstvo, pa mogu da povezujem stvari. Aha, ovo je bilo zbog toga i toga, ovo je ovako izgledalo zbog toga i toga, ali u tom trenutku nekako su napravili prostor kojom se ja mogu da budem dete. Dobro, a deca ne prave razliku šta je sad... Tako je, ali mama vaspitačica, je li tako? Jeste. Tata ima privatni biznis. Tako. Dobro, sada su oboje penzioneri. Danas u zasluženoj penziji, tako ste negde i sami rekli. I na neki način vi ste iz te porodice koja vas je zaista ipak usmerila i porodica nas ne samo usmerava, nego gradi malo onaj početni sistem vrednosti koji mi posle modeliramo po nešto. Porodica koja vam je toliko uvek bila bitna, vi ste u jednom momentu kasnije shvatili da je najbolje da sa njom delite kao odrasla osoba ono što je pozitivno u vašem životu, a da možda i neko odvajanje od nje ne samo odrastanja radi, nego i da biste ih poštedili, jer život je ipak surov. Svaki život ima i onu surovu stranu, pa ne moraju biti baš svedoci svega nemilog što nam se događa. Da li mislite da je to bila dobra odluka i da li biste možda sutra kao otac voleli da doživite isto to što su vaši doživeli? Ja verujem da njima nije bilo lako sa mnom. Pa i ja verujem. Ali... zaista na način na koji su oni umeli, su oni meni pružali podršku. Trenutak kada sam ja doneo odluku da ja želim da odem i da probam da živim samostalno, to je trenutak na fakultetu druge ili treće godine. Na studijama, da. Tako je. Kada sam ja želeo da probam da živim sam. I eto, tada, do dana današnja, nekih 12 godina, je to tako. I naravno da je to, na početku su oni negde verovatno mislili da je to neki, ajde, neka faza kroz koju ću ja proći ili neću proći, pa okej, mi smo uvek tu i tako dalje, ja sam znao da imam gde da se vratim, ali nekako je meni bilo bitno da ja napravim te korake i da probam da se osamostalim. Jeste se osamostalili? Jes. I zapravo tada sam negde i naučio šta znači život. I to je jedna od odluka na koju sam ja dosta ponosan što se mene tiče, mojih odluka koje nisu usmerene ni roditeljima. Jer u tim godinama i dalje negde smo mi 20, 19, 20, 21 manje više, pogotovo kod nas. Malo to u nekim drugim zemljama, malo neki drugačiji način. Ali kod nas mi smo i dalje nekako privrženi negde roditelji i dalje imaju neku vrstu uticaja na odluke koje deca donose. Pa tek posle fakulteta se te stvari menjaju, ako se promene. Da. Ja sam to uradio tada nekako, osjećao sam da to trebam, ja nemam racionalno objašnjenje, možda bih mogao
da smislim neko racionalno objašnjenje, jasno mi je otprilike, ali nemam ga zapravo i ne želim da ga imam. To je bio neki, neka odluka iz stomaka koja je došla, nešto što je došlo intuitivno da bi to za mene bilo najbolje. I zaista jeste bilo, bila najbolja odluka što se mene tiče. Evo sad kad pogledam unazad, ne želim. To nije bila laka odluka. Ni za vas, ni za roditelje. Ja nisam, pa da, i ja sam nekako pokušao, zaista živim sam, ne da mi oni finansiraju život van njih, nego da probam prosto da živim sam. Da. Da probam da zaradim novac. Vi ste jedan od favorita mojih kolega. Kad sam kazala da ćete biti moj gost, prosto skoro jednoglasno su konstatovali da zaista ste osnovano naš favorit, jer potpuno otvoreno govorite o tome koliko u ovom svetu koji je pun izazova, koji je pun nemoći čoveka kao pojedinca. Vi ste čak negde rekli, ako ljudsku vrstu pobedi nešto drugo, virus, na primer, pa nam ide pandemija, pritisnuti smo i sopstvenim ambicijama i ambicijama onih koji nas vole i informacijama i porukama sa društvenih mreža, sa televizije, iz medija, pritisnuti toliko da naša duša nekad zaista počne da pati i da osetimo teskobu i da neki spokoj, neka harmonizacija se može dogoditi u komunikaciji sa stručnjacima, psihoterapeutima. Malo sam predugo rekla zbog čega ste naš favorit. Vi prosto govorite otvoreno o svemu tome i evo ja bih vas sada zamolila da se možda prisetite trenutka u kom ste se opredelili da prvi put odete do psihoterapeuta. Šta je za vas značilo to? Šta je tome prethodilo i na koji način ste prosto doživjeli tu jedinstvenu komunikaciju koja postoji kao neka emotivna, verbalna i svakakva nit između psihoterapeuta i njegovog sagovornika? Pa znate kako, kada pokušam da objasnim terapiju, mislim, dobiti su mnogostruke. To ne ide na brzinu. Ali rad, ta vrsta rada na sebi je kao rezultat ima zaista poboljšanje životnog standarda, ali u doživljaju sa samim sobom. I to je nešto što je neprocenjivo. To je nešto što ne može, mislim, ne može da kupi ni uspeh na profesionalnom planu, ni uspeh na emotivnom planu, ni uspeh, mislim, da prosto, zato što je svi ti segmenti deo svega toga. I nekako desi se, to nije redak slučaj, a onda ljudi, kao paradoks svega toga, tada najviše ćute. Ide im dobro na poslu. Imaju uspešan emotivni odnos. Sve u redu sa članovima porodice, oni se ne osjećaju dobro. I onda iz nekog osjećaja stida i srama kažu, pa šta je, gde ja smem da kažem da mi nije dobro? Kad imam i ovo, i ovo, i ovo. Ustupu u ovome, onome, porodici. I to je opasna zamka, zato što je moguće da se desi da i tada niste dobro. Od onog trenutka zapravo uopšte nebitne su okolnosti u kojima se vi ne osjećate dobro. I to je zaista najbitnije, to je jedini način koji vi možete sebe da zaštitite. Ali prethodno treba da naučite da prepoznate se. Apsolutno, a to je sad neki drugi nivo koji se isto gradi na terapiji. I nekako taj rad, on nije brzinski. Nije varijanta gde vi dođete, sad jedan put kupite tu terapiju i popijete i gotovo. I vi ste druga osoba. Nije. Prosto traži neku vrstu introspekcije, traži neku vrstu posvećenosti. Ima jedan period privikavanja, navikavanja da zapravo pričate na taj način o sebi. Vrlo brzo osetite benefite toga. Vrlo brzo se desi da želite ponovo da se vratite. Naravno, imate uspone i padove kao u svemu u životu. I nekada kada dođete do nekih osetljivih stvari u svom životu, nekako mi smo skloni da, i to je i odbrambeni mehanizam naš, da ne želimo da se suočimo sa svim stvarima. I onda počete i da se ljutite i na terapeuta i na ideju terapije i na sebe što uopšte idete na terapiju. Kažete, ma šta ću ja ovdje? Mislim, ništa se ne menja, ništa ovo. E, moje iskustvo je da baš u tim trenucima kad se to događa ste zapravo u nekom međukoraku. I da ako tada odustanete, ostaćete u tom međukoraku, verovatno ćete se vratiti nazad na svoju početnu poziciju. Ali ukoliko uspijete da prođete tu fazu, zapravo kreće neka vrsta otvaranja i kreće neka vrsta drugačije. I šansa drugačije, da malo napravite jednu novu strukturu sebe. Apsolutno. Mm-hmm. I
naravno, na terapiji ne možete nikog da terate. Ja pričam o njoj iz prostog razloga što mislim da u našem ni obrazovnom sistemu, ni na javnoj sceni se ne govori dovoljno o tome i da je javno mentalno zdravlje, da je mentalno zdravlje zapravo još uvek, nažalost, manje više tabu tema. Drago mi što vidim da se to rapidno menja iz godine u godinu i da nekako ljudi dozvoljavaju sebi da priznaju da nisu dobro i da im je neophodna neka vrsta pomoći. I mnogo je bitno iskomunicirati da ta pomoć postoji. I mlađa generacija to nekako prihvata. Jeste. I ja sam mnogo srećan zbog toga što je to tako. Ja mislim da, što ne znači da bi trebalo da prestanemo da pričamo o tome. Ne bi trebalo da prestanemo da pričamo o tome. To se pomerilo. Evo, ja znam u trenutku, znači kad sam ja krenuo, to je pre nekih 7, 8, 9 godina, evo do dana današnjeg, naravno ja sam sa nekim pauzama između. Ali mnogo se promenila atmosfera što se tiče razgova, odnosa prema ideji terapije uopšte. I zbog toga sam mnogo srećan i nekako ja osjećam jednu dužnost, moralnu, etičku dužnost, da kao neko ko je prošao neku fazu terapije i osjetio to što je osjetio, ja sam osjetio i promenu i nekako sagledao sebi iz nekog drugog ugla i oprostio sebi neke greške i razumeo sebe u nekim postupcima i delimično olakšao sebi život, što ne znači da sam ja sad neki leptirić koji, i mislim, lebdi i sve sjajno. Ne, naravno, život je kompleksan, pa je kompleksan. Naravno, ali sve ono što vučemo, onu senku sa nama, sve ono što je juče, zapravo možete da držite poređeni, možete da imate zdrav odnos prema tome, te stvari od juče ne moraju da vas dave. Ne morate da imate utisak da vas guši sve to. Možete da imate jedan normalan, zdrav odnos koliko god te stvari bile grozne i teške. I ja mislim da je to mnogo bitno da ljudi razumeju, da nekako daju šansu terapije. Sad, naravno, s druge strane, moraju ljudi da budu svesni da nekako i ta potraga za terapeutom nije baš jednostavna. Da može da se desi da prosto neki terapeut ne odgovara svakome i obrnuto. I to se događa? Da, i da to nije razlog da se odustane, da jednostavno u redu, ako ovde nije uspelo, da, trebalo bi potražiti možda nekog drugog i probati na nekoj drugoj strani. Ali sam siguran, to smem sa 100% sigurnosti da izgovorim, terapija može da poboljša taj osjećaj življenja, odnos prema vama samima, prema vašoj okolini, prema svetu. I taj kvalitet života ipak bude drugačiji. Apsolutno. Bude vam manje tesno u sobstvenoj koži u nekim situacijama u kojima se reaktiviraju čak i neke traume prošlosti. Pa naravno, evo, malo pre sam pomenuo 90. Znači, svi mi, ja se to šalim kad pričam svojim mlađim kolegama i koleginicama koji su rođeni posle 2000-te, ja im kažem, verujte mi, mi svi rođeni pre, pa nije bitno kad god, smo sa PTSD-om. Pa jes. I vaša dužnost, mislim, dužnost moje generacije, to tako gledam, jeste da napravi jedan tampon zonu između ovih mladih i čitave generacije pre 90. I da prosto, ja im stalno govorim, nemojte ništa da nas slušate. Mi svi govorimo iz traume, ove ili one. Znači, mi smo svi na neki način oštećeni. Pa neko manje, neko više, neko se bolje nosi sa tim, neko se gore nosi sa tim. Smo i svi oštećeni. Naše iskustva su traumatična u manjoj ili većoj meri. Mi nismo čisti. I nemojte da nas slušate. Ova generacija je oštećena. Uzmite samo COVID pandemiju i tu infektivnu pandemiju o kojoj se toliko priča i onu tihu pandemiju mentalnog razboljevanja o kome se ćuti i ne govori uopšte. To je splet milion i jedne okolnosti. Mislim, naravno, ta pandemija i mi ćemo tek narednim godinama zapravo imati neki uvid šta je ona zapravo uradila civilizaciji, šta je uradila društvima i koje su posljedice koje ćemo imati. Mi smo mogli da vidimo instant posljedice tog zatvaranja, zapravo tog da masa ljudi su se suočili sa samim sobom, sa sobstvenim, sa partnerima sa kojima su u brakovima. Da, nisu poznavali jedni druge. Apsolutno. I onda ili razočaranja. I iznenađenja. Ili pozitivna i negativna, jedna i druga. Da. I to je užasno, onako, mislim da će nauka imati čime da se bavi. To je tačno. Što se tiče u ove 3 godine pandemije. Pogotovo u psiholozi. Da. Znate, ta empatija koja postoji između terapeuta i pacijenta. Dakle, terapeut je neko
ko sluša, razume i pomalo usmerava sagovornika da ide na ona raskršća koja su najbitnija u njegovom životu. Sve drugo radi sam pacijent. Pa ne, naravno, niko, pa to ja isto često ponavljam, nije terapeut lik iz Harry Pottera sa čarobnim štapićem koji vam da ono, fokus pokus preparandus i vi sad procvetate. Mm. Mislim, to je rad. Ali taj način rada na sebi je nešto što vam se vrlo brzo podvuče pod kožu zato što prija. Prvo prija da se nekim jednom nedeljno, dva puta nedeljno, sat vremena, 45 minuta, nije bitno, razgovarate o sebi na taj način. Da imate osjećaj da je neko tu da sluša i da vam vraća kvalitetno. A da nije emotivno involviran na taj način, da imate osjećaj da ga možda vaše loše raspoloženje može ugroziti na neki način. Znači, potpuno ste safe. Imate jedna distanca zdrava između terapeuta i pacijenta i upravo ta distanca je neophodna da izgovorite stvari onako kako one jesu, onako kako nikad ne biste izgovorili nekom iz vašeg okruženja. Iz raznoraznih razloga. Da li zato što želite da ih poštedite, da li zato što želite malo da ulepšite, da li zato što ne želite da se predstavite slabim, da li zato što ne želite da se predstavite toliko groznim, da li, mislim, bilo koji da je razlog. Ali taj bezbedni prostor sa terapeutom je nešto gdje vi možete da se pustite, da budete onakvi kakvi jeste. Da. I da dobijete neki feedback koji će vam koristiti. I da, jako je bitno da nekako se ne očekuje terapeuta da će onda da neku čarobnu formulu. Čak, da je 2 plus 2, 4 i vi ćete samo da shvatite. Da, terapeuti, mi čak izbegavamo da dajemo formule. Pa ja mislim da to ne bi ni smelo baš da se radi. Tako da, dobri terapeuti to ne rade, dobri terapeuti samo nekako vrlo vešto sugerišu gde da pogledate. Čak je i sugestija prejaka reč za ono što se događa. Ne znam kako da zapravo... Jedno diskretno psihološko usmeravanje da dođete do sobstvenog, pre svega uvida, a onda i nekih zaključaka. Jeste, evo pa evo neko moje iskustvo, ja znam, ja sam se vrteo oko nekih stvari u svom životu i na prvo sam zapravo shvatio šta je, ali onda mi je to bilo poprilično tako banalno da je to moguće, da je to uzrok nekih problema. I onda ja nisam na to hteo da pristanem. I onda sam ja potrošio silno vreme, pokušavajući da, kopajući iz raznoraznih drugih uglova, pokušavajući da nađem, aha, možda je ovo, ne, nije ovo sigurno. Znači, i sve me je vraćalo na to. I onda zapravo se desio taj jedan trenutak te spoznaje koje je onako bilo poprilično čudno iskustvo gde nekako imate i osmeh i suze u isto vreme. I to, znate, nekako baš osjetite trenutak u kojem ste stvarno neku stvar spoznali. Izvinite, prekidam. Ta intenzivna, ne, prosto to sam htjela da vas pitam, da li ste tom prilikom doživjeli intenzivnu emociju, ali već ste rekli, isto vremeno... To je mnogo čudan osjećaj. Zato što je to neki sklop nekoliko... Tako je. Isto vremeno sam i zadovoljan, a i prepoznajem, može biti i neki bol. Meni je kod vas interesantno, spadate u one ličnosti koje pripadaju naravno javnom životu, vrlo čuvate svoju intimu i negde nama se posebno koji se bavimo dušom to jako dopada. Kako ste uspeli da napravite taj zid i da se o tome šta se privatno događa? Ja vas sad mogu pitati da li vam je draži Žarko Laušević ili Toma. I o tome možemo da pričamo. Ali prosto mi ne dajte mogućnosti da vas pitam u nekim drugim vašim ličnim sferama šta vam je draže. Mada smo malo dotakli glumu i sport kao neke dve ljubavi. Lepe ljubavi ranog detinjstva. Pa znate šta, ja mislim da nekako neke stvari... Kako ste vi to uspeli? Pa ja samo mislim da to što sam javna ličnost, nisam javna svojina. I da prosto meni za moj posao, moj intimni svet je neophodan. I nekako ja želim da ga čuvam. Ne zato što je on nešto, ne znam, poseban. Nije, mislim. Liči na druge intimne svetove. Pa, apsolutno, nema niti tu dešava, ne znam, nija šta, nešto što je sad da mora, da ja pravim neku misteriju, ne naprotiv, nego prosto nekako... Ja taj svoj intimni svet koji imam je jedan i moj je i nekako želim da ga čuvam sa svim tim ljudima koji su deo tog intimnog sveta i ne želim da trgujem s njime. Dobro, to ne znači da ga ne delite, vi ga delite, ali sa jednim uzanim krugom ljudi. Tako je. Ono što je za deobu deliću, ja? Naravno, mislim, nekako, jel, razmena na nekoliko nivoa, pa između ostalog i emotivna razmena je nešto što je... redkosti, što ne možete sa svakim da imate.
i ne možete sa svakim da ostvarite uprkos želji koju imate. Da, da. Očigledno je da ne mislite konfekcijski, nego da ste autentični, mislim, takvi ste. Pa, hvala vam na komplementu, pa, ali ne, nekako ali, to je bilo spontano. Zapravo, nisam ja, nije to stvar odluke bila. S druge strane, ne mislim da je neophodno da eto, i kao glumac, kao javna ličnost, da je neophodno da ja mlataram svojim javnim životom. Da, ali dobro, kad ste dolazili na ovaj svet, dobro. Vaša mama Gordana, jedna očigledno topla majka, sradovala dolasku svog sina, ali trudnoća, nažalost, je imala problem. Nije bila fiziološka. Ta placenta previa je vrlo ozbiljno stanje koje je mama imala. I dve mlade doktorke su rekle vašoj mami, jer to je bilo vrlo rizično i po vaše rađanje uopšte, da li ćete se roditi. Kaže, on hoće na ovaj svet i to je definitivno tako. Kako vi gledate na to? Ima li tu i neke simbolike? Pa, siguran sam da ima, ali to... Da, nisam ja razmišljao nikada na taj način o tome. Meni je, na primjer, kad sam malo analizirala ono što se o vama zna, to bio jedan vrlo interesantan moment u vašem životu. Pa, poprilično verovatno uzbudljiv, pošto je prvi. Yes. Stvari, yes. Djel, rođenja. Pa i početak života, zamislite. Pa ne, ali mnogo je zanimljivo kad zapravo shvatite da prva trauma svakog od nas je rođenje. Jeste. Onaj trenutak kad udahnemo vazduh i kada nam se pluća začepe. A pritom fizički bol koji beba oseti je takav da živ čovek odrastao ne bi mogao da izdrži taj bol. Da, to sam negdje pročitao da je nešto srazmerno, ne znam čemu. Tako i ta reakcija odvajanja od majke. Ona je jako bolna. I da, i šta se tu sad sve formira u svakom od nas. To je mnogo zanimljivo prije tog psihološkog aspekta kad se posmrta to naše prvo življenje. Ovo zemaljsko iskustvo zapravo van majke, van tog nekog bezbednog okruženja. Ali vi ste trčali u to iskustvo? Pa ne znam. Znate kako ima uspavanih beba? Ja koliko poznajem sebe, ja mislim da je meni bilo super i tamo, ali da me nešto drugo... Da niste došli na ovaj svet, ne bi bilo nikako super, ni za mamu, ni za vas. Ne, šalim se, naravno. I očigledno je da ste tu prvu neku ozbiljnu životnu borbu i mama i vi pobedili. I to uz konstataciju mladih doktorki, dakle, koje su vrlo objektivne, mi vremešni uvek ubacujemo iskustvo u konstatacije. A ovo je nekako nevino, iskreno, to što su one rekle. Pa jeste, hvala im na tome. To je jedino što bih mogao da im kažem. Da. Mislim... Pretpostavljam da je to mnogo veći stres za moju mamu, tako da bi razgovor sa njom na ovu temu bio mnogo zanimljiviji, ali... Jeste nekad pričali sa svojom majkom o tome da je, eto, trudnoća kad vas je ona nosila bila malo specifična, delikatna, da nije bila uobičajena? Pa znate kako, jesam, ali nisam ulazio u neku dublju analizu svega toga. Iskreno, mislim, jesam kao neki zanimljiv podatak, ali ne sad kao neki sudbinsku odrednicu bilo čega za dalje u mom životu. Možda i jeste, možda i nije, to ne znamo, ali moguće da okolnosti pre kojima se... A da li ste taj segment sa svojim terapeutom malo prošli? Pa ne, naravno, pa sa terapeutom manje više prođete... Sve detalje života. Otprilike neke stvari iz ranog detinjstva i neke stvari koje su vam interpretirane od strane... roditelja ili okoline, šta se događa u vašim tim prvim mesecima, prvim godinama, naravno, pa tu sad verujem, ja nekako volim taj trenutak u kojem ja nemam potpunu kontrolu da razumem sve zašto me terapeut neke stvari pita. I meni se to jako sviđa. Ne moram da mi bude jasno zašto me nešto pita. Prosto mi je nekako divan taj odnos poverenja. Ali znate da ima logike kada se pita. Pa sigurno sam da čime pita, ima razloga zbog kojeg me pita. I nekako ja puštam, na taj način zapravo puštam stvari, ne da ih nužno odmah racionalizujem, da mi pređu svesno oblikovano, nego prosto da me nekako malo i to emotivno tako neuobličeno pogodi. Pa da onda shvatim možda i nekom drugom stranom svoje ličnosti, ne nužno samo racijom. I nekako ja se tu trudim da balansiram stvari inače u životu, jer skloni smo tome da imamo kontrolu, pogotovo sad uzevši u obzir u kakvom svetu živimo.
I imamo neku sumanutu ideju da moramo da imamo kontrolu, ali to je zato što nas stvarno sve oko nas gura u jedan haos i mi prosto smo pritisnuti i želimo da imamo makar osjećaj kontrole nad svojim životom. I nekako sve, ako bismo mogli da procesuiramo, da racionalizujemo, da imamo definiciju tačno gde smo, šta smo, ko smo, šta se događa u kom trenutku i tako dalje, s idejom koja je potprilično neosnovana, da ćemo na taj način imati neku izvesnost u životu. A sve je neizvesno, da. A poprilično ta ideja neizvesnog, a pogotovo sad kad smo već pomenuli pandemiju, mislim, koja je bila cela u znaku neizvesnosti i koja nije trajala mesec dana, nego nekoliko godina, jel? Yes. E, to je ono, to je, ja na taj aspekt mislim kad kažem da ćemo tek videti zapravo šta je ta neizvesnost dodala kod nas. I nije se završila jedna neizvesnost, dolazi došli druga. Došli smo drugu. I bit će trećih, četvrtih i tako dalje. Evo, na primjer, ove naše prostore nesretne koji su već jako dugo u raznoraznim neizvesnostima. I vi, na primjer, sigurno znate koliko je to bitno kako na mikronivou, tako i na makronivou, da se neki periodi završe. I da se ti periodi koji su se završili, koliko god traumatični i loši bili, da se obrade. Kako za pojedinca, tako i za kolektiv. Kad kažem kolektiv, mislim grad, državu, nije bitno, region. Mi to iz nekog razloga nikada nismo sebi dopustili da uradimo. Razne faze smo prošli. Ni jednu od tih faza nismo kolektivno dopustili da nekako uobličimo. Da ih, da prođemo kroz njih i da nekako nastavimo posle njih, vučemo ih i dalje. I to je mnogo opasna stvar što se tiče našeg društva. I to je pitanje zapravo gde će se slomiti. Gde će se slomiti sve te godine, svi ti turbulentni događaji, sve to što je neobrađeno kako u pojedincima, tako i u kolektivu. I na koji način će se slomiti. I nekako ja iz tog isto razloga imam neku jedan lični motiv da nekako ljudima sugerišem da možda krenu na terapiju, jer to je to što mi mislim da kao to što kao, šta kao sad društvo oko mene utiče, pa utiče na sve, pogotovo kad si mali. Utiče, da. Možda ne direktno, ali utiče na nekog ko ima direktan uticaj na tebe, pa te impresije koje ti dobijaš pod uticajem nečeg. Dobro, i ta spoznaja neke spontanosti sopstvene je jako važna, jer nam se nekad čini da pripada haosu, a ona najčešće pripada nama. Tako da... Ili obrnuto. I naravno obrnuto. Da. Mene bi zanimalo, ako bi trebalo sada da birate ulogu u vašem poslu, psihoterapeuta, dobro, Tome ili Lauševića? Pa, znate šta, Tomu i Laušević. Mislim, ja do duše nisam igrao Žarka Lauševića, igrao sam po motivima knjige Žarka Lauševića, ali potpuno drugi lik. Ali, tako da bi sad mi ostala uloga psihoterapeuta. Dobro. Šta mislite, ako biste bili psihoterapeut u glumištu, ko bi vam bio interesantan sagovornik? Ja mislim da su inače glumci, da mogu da budu jako interesanti sagovornici iz prostog razloga što naš posao se dosta bazira na nama samima, to jest na tom našem unutrašnjem svetu, to sam malo prepomenuo, na tom našem intimnom unutrašnjem svetu i na odnosu nas samih prema sebi. Neretko se dešava, mislim, ajde da ne kažem da je to pravilo, ali da sopstvenim razvojem zapravo se razvijati i kao glumac. I da to, mislim, da ne može da ide odvojeno. Ne možete vi samo kao glumac da se razvijate. To jest, možete do jednog nivoa, ali ukoliko zapostavite sebe, ne može to daleko da ode. Ali sam siguran da ukoliko razvijate na neki način sebe, ukoliko upoznajete sebe, ukoliko smete se baciti u sebe, u smislu da upoznate sebe i da se samo budete na ti, ne na vi, da će to pratiti i vaš glumački razvoj. Zato što naš posao je oslonjen na naše emocije, na našu psihu, na naše posmatranje, poimanje i doživljaj sveta. Svega što se događa oko nas. Mi se na neki čudan način, kao neki alhemičar, igramo sopstvenim emocijama, sopstvenim iskustvom. Stvarima koje imaginaciju pretvaramo u iskustvo likova koje igramo. Pravimo druge svetove,
pokušavamo da živimo živote nekih drugih ljudi, koje na početku dobijemo samo na papiru i dobijemo neki okvir koji vrlo često bude i nemušt, gde vi morate da domaštate masu odnosno stvari. Odnosno da date duh. Apsolutno. Liku koji... Pa i duh, i telo, i duh, i emocije, kako god mi to da nazovemo. Vama je morao da bude pridodat nos, ne samo duh. Vidite, ja sam imao te... Vi ste čovek koji prolazi psihoterapije. Imate izvanredno profesionalno iskustvo i, boga mi, niste više ni mlad glumac. Jesam. Niste premladi. Znate šta, to je meni... Ima par stvari koje ja čuvam, sebično ih čuvam, jer čuvam to neko dete, tu neku infantilnost u sebi. Jedna od tih stvari je mašta. Da mogu da se zamaštam i zaigram sam sa sobom. I to je možda i poslednja ta jaka komponenta sa detinjstvom. Sve drugo mi je odrasli život pokvario. Demistifikovao, okrenuo neku drugu stvar, stranu i tako dalje. Kako već odrasli život to ume da uradi. Otvorio nova polja i nove vidike, ali sa onim naivnim detetom je to još ostalo da mogu da maštam. A ovo mi se nekako, taj strah kad ja treba da gledam sad pred punom salom sebe i to neko uzbuđenje, ja naravno sad, okej, racionalno ja bih mogao da se savladam i da kažem okej, znam zašto sam tu, pa sad šta bude, bude. Ali nekako i taj osjećaj nelagode, i taj osjećaj neprijatnosti, taj osjećaj da mi je stalo, da to želim da bude što bolje, a onda šta ako se ljudima ne svidi? Pa joj, najbolje bi da ne budem tu. Nekako, i to mi je nekako deo nečeg infantilnog. Ali, zaista nije ni prijatan osjećaj, moram da budem iskren. Nekako ume da... lakše mi je da sam tu negde blizu, da nisam potpuno van, ali da ne moram baš ni da budem svedok kako se to nekome ne svidi. Šta zamislim? Samo zamislim situaciju da neko cokće iza mene. Ja onako nestajem u sedištu, šta da radim. Bolje da nisam tu. Milane, mnogo vam hvala što smo razgovarali. Hvala. Mislim da ste poslali baš onako korisne poruke i mislim da su gledalci večeras imali prilike da upoznaju malo jednog drugog Milana, ne onog na koga su naučili. Ja vam želim da sačuvate dete u sebi dok god živite, jer očigledno vaše uloge će vas nadživeti. Hvala vam najlepše. Poštovani gledalci, bilo je ovo posebno veče. Veče u kome smo imali zaista izuzetno kvalitetnog gosta, našeg dragog glumca na koga smo ponosni, Milana Marića, koji je iskreno govorio i poslao neke poruke. Nadam se da ćete o njima razmisliti. Sledeće srede u 22 sata na televiziji Blic, ponovo na terapiji sa Slavicom Đukić-Dejanović, imat ćemo značajnog, interesantnog gosta. Budite sa nama. Laku noć.